Milice, kako ti prija ovaj povratak sa Maldiva u Beograd gdje je minus 10? Pa, znaš kako, moram da priznam da ja obožavam Beograd, znači da je minus 30 ovdje, ja uživam u Beogradu, u svom gradu, u svom stanu, tako da, naravno, sa svojim ljudima, svojim prijateljima i porodicom, tako da mi ništa ovdje ne hvalim. Neki bi rekli Crnogorka u Beogradu, tvoj Herceg Novi, ne Beograd, a šta ti kažeš? Pa, ja kažem da je moj Beograd, jesam ja iz Herceg Novog i ja svima kažem da sam ja čistokrvna Srpkinja crnogorskog porijekla. Rugaju mi se, neki me kritikuju, neki ne, naravno, ima više oni što su, daju pozitivne komentare, ali kao i uvek, znaš i sam da me te stvari ne dotiču, uopšte uživam ovde, volim i Herceg Novi, volim i Lyon, volim i Pariz, volim i Barcelonu, sve te gradove gdje se osjećam dobro, gdje uživam i gdje sam srećna. Posle povrede vraćaš se ponovo na teren, kada odlaziš za Francusku? Pa 17. januara idem za Francusku i pre toga idem dole do Herceg Novo, kao što sam obećala da se istetoviram, nekoliko novih tetovaža da stavim, jedva čekam. I jedno tetovaža biti posvećeno i ovom dečku koji ništa ne priča? Pa svaka će biti posvećena Simonu. Jel si upoznala porodicu sa partnerom? Jesam, sve sam upoznala. Pa mama obožava Simona, znači govori da mi ga je sam Bog poslao, tako da čim mama obožava Simona, nije mi baš stalo. Šta ću drugi reći, šalim se da se ne uvrede, ali zaista ono, svi imaju lepe komentare za njega, ja sam srećna zbog toga i to je to. Da li vam to, pošto ste različite vere jedno i drugo, da li vam predstavlja problem? To i da li možda će partner promeniti veru ili ćeš možda ti promeniti veru zbog njega? Pa nismo, eto, Simon se ne oglašao uopšte, Simonu je otac Srbin, tako da majka mu je Hrvatica, ali ne znači to ništa, on cijeli život proveo u Francuskoj, osjeća se kao Francus, tako da svi oni koji pričaju da je, ne znam, Hrvat, greše, uopšte nije tako, njemu je majka Hrvatica, tako da žao mi što ima loše mišljenje, što nisu dobro informisani, samo to, i on ima francuski pasoš, u pasošu piše Simon, u drugom pasošu hrvatskom piše Šime, tako da ništa to nije naopako i loše. Treba da ga se plašimo mi sad, pošto sam čuo da je opasan momak. Pa, znaš šta, već ga se plašili su ga se i pre, treba da se plašite, zaista, on udara tamo gdje niko neće. I ne, šalim se, on je divan momak, zaista, i čuva mene, to je najbitnije, ne da na sebe, ja ga zbog toga volim, baš tako kakav jesam. Znači, završavamo intervju. Da, može. Hvala vama.